Gdje ste bre ljudi, gledate Srpski Gaming TV, sa vama je Veljko, sad ću vam nešto pokazati. Mi smo na serveru, ja ću vam pokazati kako napraviti enchant. Prvo da vam pokažem, na ovom serveru možete lako skupiti rude bez cheatova, ne treba vam cheat. Zato što sam misleo, u stvari moj brat je misleo, uzeo je uše sa cheate da kopa dijamante, ali je pogrešio zato kad je počeo da kopa, rude su počele da izlaze, evo na koda. Evo sad ću vam pokazati kako, mnogo ljudi pitaju na YouTube kako napraviti začaranu knjigu. Evo, imate ovakve knjige, samo da, evo ovakve, i stavite jednu. I sad vi dobijete tu levele. Znači, koji vam se svidi, evo ja ću 16 i dobio sam oštrina 2. Na moj mač sam stavio, ja mislim, nesalomljivosti oštrina, sad ću pojačati oštrinu, gledajte sad. Znači, treba nam knjiga. I ne mogu zato, što sam već enchant, pa neće da primi više oštrine, zato što je oštrina 4. I sada vam pokažem kako najlakše uzeti rude, šta vam god treba. Samo skočite dole, kao što vidite, kao i ja. Naprimjer, ovo sam na serveru, nisam ništa kao da ne mislite, evo, uzeli mod, evo što sam mislio, evo ljudi, evo, rude na milion. Možete lako skupiti rude, evo piše na serveru, ovo nije moj server, kao što znate, ja ne mogu napraviti server, ali umem naći prelako rude kao što vidite. Htio sam samo pokazati server, ako vam se sviđa, lajkujte, subscribe-ujete, neću odmah da isključujem video. Ili će se nalaziti dole. Samo okrenite onako na mišu i dobit ćete IP. Ako vam se svideo ovaj klip, nadam se da jeste, zato što mnogo ljudi izvinite, ovo je neka greška, mene nešto pitaju, ja baš ne znam ovaj jezik. U stvari ovo je srpski. Video sam Bogdana, pričali smo malo onako. Samo nešto vam kažem, ovdje ulazi Bogdan Games ili Bogdan Laletković, kako vam je lakše reći. Možete me lako naći. Ovdje igra Bogdan Laletković i kako reći, vaš mnogo voljeni Bogdan Games. A nisam teo, taman sam se izvukao iz ove prokletine. A ne znam zašto mi prekida snimanje ovo. Čekaj, nije valjda zbog interneta, internet mi je odličan, ne znam zašto, ali to je čudno. Izvidite da približim se malo u mikrofon, mi nešto koči, pa bla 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 bla. Čekaj, koliko već minuta snimam? Pa nije mnogo, 3 minuta. A jednako mi se prekida nešto. Evo ovdje piše 3 igračka, čamo nick, kako mi je nick, ne vidite koje je sve na serveru, zato što bi bilo prosto. Evo sad će ide linija spawn. Kao što vidite, evo ovdje ima i za dan i noć. Dan, noć, vidite kako su to lepo sledili. Ali sad ću staviti na dan. Samo sam htio da pokažem server, to je to ljudi za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj, ćao!